I evo ga, braćo moja, dobro jutro. Znači, kao što vidite, sad možete i sami skontrati. Mislim, šta više da vam govorim. Ovo nije, čekaj prvo da naučem, braćo, mišiće, zato što je ovo stvarno ozbiljno. Svi znate da Spalato ne može da prestane kenjati, ono kad... Sigurno mu je potrebna jača terapija kako bi se smirio. Gledajte vi šta je ovo. Kaže ovako, Bog dolare, da li si odlučio da pošalješ pare Spalatu i kako je rekao, neće kenjati više. Sve najbolje, kako možeš da kažeš nekom sve najbolje još da mu tražiš pare da prestaneš da kenjaš. Spalato, popi lekove i smiri se. Nemoj danas da strimaš, opusti se, lezi, odspavaj. Ja idem sad da radim, idem na posao, razumeš? Jer ti to nemaš, ti, brate, ne znam šta radiš. Ti strimaj, strimaj, ali uzmi terapiju. Znači, bez terapije nemoj da pališ stream. A mi, braću, se vidimo malo kasnije u live-u, pa ćemo pričati o ovome i uzmite obzir, nije fake. Spalato, gotov si, gotov si, svi znaju Spalato šta radiš, svi znaju. Para nećeš dobiti, bezobrazniče jedan. Minut sam snimao, sve sam objasnio, vidimo se, braćo, sad svi znamo šta radi Spalato. Traži pa, hoće pare. Hoće pare da može kupi jaču terapiju. Aha. Bezobrazniče jedan. Bezobrazniče jedan. Mislim, ja za terapije imam, ako ćete iskreno, evo vidite, braćo, ovde. I više nego dovoljno. Nema potrebe da dolar krade nešto. Dolar ide zaradi i dolar dobije donacija. I to od Jasmine star. A šta Spalato radi? A šta Spalato radi? Šta Spalato radi? Šta? Hoće pare. Da pa ne može pare. Ne može Spalato. Sad si ekspozan, svima ću pokazati ovaj email. Kako prosiš za pare da ne bi kenjao, a ti kenji koliko hoćeš. Možda ćeš budeš zdraviji malo. I u mozgu i u stomaku. Ćao.